Prva nedelja nove školske godine u osnovnoj školi 8. septembar je i u znaku obeležavanja dana škole koja ove godine obeležava 58 godina postojanja i rada. U znaku je likovnih i literarnih konkursa, sportskih aktivnosti i takmičenja, rekla je Olgica Najdanović, direktorka škole, i dodala da će centralna svečanost pod nazivom Školski vremeplov biti održana u subotu 7. septembra u Domu kulture. U fokusu svih aktivnosti su deca. Svaka škola se trudi da deci pruži kvalitetno znanje, da osigura njihovu bezbednost, sigurnost, da razvija socijalne veštine, da se deca u školi osjećaju prijatno, sigurno, da imaju veliki broj drugara i prijatelji, da pre svega ono što je po meni najvažnije i što ja uvek ističem, a to je da budu srećni, da imaju srećno i bezbrižno detinjstvo. Najdanovićeva dodaje da će ovu školsku godinu, pored realizacije redovnog nastavnog plana i programa, obeležiti i realizacija značajnih projekata. Škola je sređena, bit će sređena još malo više, to jest treba da se završi fasada i školsko dvorište, to će biti u nekom narednom periodu. Mogu da kažem da sada imamo kompletno nov nameštaj. Zapravo od Ministarstva prosvete smo dobili projekat od blizu 2 miliona dinara, tako da smo opremili kompletno i učionice starijih razreda novim nameštajem. Takođe, u projektu smo povezane škole, 500 škola u Srbiji i u ovom projektu, i upravo su juče pustili brz internet jačine 650 megabita, što će takođe dodatno poboljšati kvalitet nastave i osavremeniti nastavu. Nadalje ćemo naravno pratiti sve konkurse, donatore, Ministarstvo prosvete, sami ćemo raditi na raznoraznim projektima, aktivnostima, poboljšanju nastave kako bismo deci pružili što bolje, kvalitetnije i savremenije znanje. Pored ulaganja u opremu i stvaranja uslova za lakše i nesmetano odvijanje nastavnog procesa, biće realizovano nekoliko projekata posvećenih samim đacima i usavršavanju njihovih veština.